Na aksi plaži ispred ušća shopping centra održan je izbor za Miss Karnevala Brodova koji se održava sutra, tačnije 6. jula. Titulu najlepše ponela je mlada Bojana Filipović. Naš reporter Dijana Đorđević je ovoga puta pripremila nam je zanimljivu priču. Dragi naši gledalci, kao što i sami znate, naš glavni grad ima puno toga da ponudi kada su turistički potencijali u pitanju. Ali ono što je svakako jedinstveno svakog leta u Beogradu u poslednjih par godina jeste ova prelepa Naksi plaža ispred ušće shopping centra. Nešto više o samoj plaži, njenom konceptu i sadržaju, a posebno o večerašnjem događaju, reći je nam Maja Pavlović ispred Naksi radija. Majo, dobroveče. Dobroveče. Pa meni je drago što mi već treću godinu za redom možemo ovu Naksi plažu da pružimo našim sugrađanima, gde svaki dan od 10 ujutru do 10 uveče mogu da dođu sa cijelom svojom porodicom i da se provedu što uz koncerte, što u dečijem kutku. Svako popodne imamo i ženski kutak gde mogu dame da se besplatno ulepšavaju, a u stvari najbitnije od svega toga što je sve ovo besplatno za sve sugrađane. Ali ono što je svakako specifično večeras jeste najava za Beogradski karneval brodova. Malo ćeš nam reći o tome, a posle imamo još jednu divnu sagovornicu koja je veliki prijatelj i Naksi radija i Kopernikus televizije, pa prvo da čujemo tvoju stranu. Jeste, večeras imamo izbor za Miss Karnevala brodova uz bend Crveni Storno. Tu ćemo da izaberemo najlepšu od devojaka koja će predstavljati karneval brodova koji počinje 6. u Beogradu u Subotu. Dobro, nešto više o samom karnevalu brodova reći će nam naša Jelena Stanković ispred turističke organizacije Beograda. Jelena, dobroveče, želim i tebi. Dobroveče. Pa kao što je Maja već najavila, večeras biramo kraljicu karnevala brodova. To je tradicionalni izbor za devojku koja će predstavljati manifestaciju koja se održava 6. jula sad u subotu na Savskom pristaništu pored Brankovog mosta i do ušća. Ovom prilikom možemo da pozovemo građane da dođu i do Naksi plaže ako u ovom trenutku gledaju ovaj prilog. Ako ne, stoji poziv za karneval brodova u svakom slučaju od 5 sati popodne pa sve do ponoći. Samo još jednom pogled u kameru i poziv za sve Beograđane, molim vas, Naksi radio, ajmo svi Beograđani, ne samo večeras, već i sutra, preko sutra i do kraja jula, Naksi plaža, dobrodošli, a za vikend karneval brodova. Veliki pozdrav ispred ušće shopping centra. Kao što ste čuli, 6. jula svi na karneval brodova. Inspektor Blaža je bio također tamo. Dijana Đorđević razgovarala je sa njim i sa njegovim ćerkicama. Još jedna zanimljiva priča sledi sa Naksi plaže. Dakle, dragi naši gledalci, večeras ovde na Naksi plaži, Blaža, čuveni naš Blaža i njegove dve slatke ćerkice. Blažu, dobroveče prvo. Dobroveče, Una, dobroveče, Sofija. Dobroveče, Una, ajmo. Dobroveče. Sofija. Dobroveče. Šta tata ovde radi? Šta će raditi večeras? Da čujemo. Oće, osim toga što će pevati, on će i pričati, šta će još raditi? Ne znam. Tata, šta ćeš još raditi? Vodit ćeš program? Jeste, imamo izbor za Miss Karnevala Brodova. Karneval Brodova je u subotu, dođite u 17 časova, Luka Beograd, sjajna manifestacija, 10. godina za redom, a ovdje ćemo izabrati kraljicu karnevala i jedva čekamo svi da vidimo ko će to biti. Blažo, po tvojom mišljenju, kako treba da izgleda kraljica karnevala? Ajmo da čujemo, kakva to žena mora da bude? Treba da bude za mir u svetu, to je ključno, i da nijedna dečija suza više nikad ne kane. A fizički izgled, plavuša, crnka, ili nije to važno? Bitno je psihički, fizički nije bitno. Kaže Blaža. Ajde, danas nam je divan dan, ali može? Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Blaži rođen dan, glasnije. Rođen dan, rođen dan, živeo, živeo. I sreća nam bio, živeo, živeo. I sreća nam bio. Pa Blaže, srećan rođendan ovako u ime Kopernikus televizije. Moramo da ti kupimo nešto. Hvala lepo, rođendan je za 4 meseca, ali možete mi napred da kupite poklon. Hvala. Nema veze, dobit ćeš napred poklon. Sve najbolje, i još jedno pitanje samo, planovi za naredni period? Hoću da odem kod ženine rodbine u Tazbinu i nadam se da ću ispuniti obećanje i otići u Leskovac na čuvenu pjeska, to je Roštiljijadu,
gurmansku pljeskavicu da probam u Leskovcu. Dakle, dragi Leskovčani, čuli ste, Blaža je obećao ovako javno da će doći i posjetiti kraj svoje supruge. Veliki pozdrav sa Naksi plaže ispred Ušća. Bravo! Opa! Sjajna priča.